летичі мускітарі. Ого, Рожо, зеками. Каква ето бука? Ого, толико сам дуго ово вежбала. И конечно е савршено. Нечете моћи да поверујете. Спремни? Вау! То је фантастично, Плавка! Ха! Шта то би? То је мој дупли салто у лету, другари! Стана би волела то да види. И Медоња, и... Организуј представу! Оу, тако је најфантастичнија летећа представа на свету! Помоћи ћемо ти! Охо-хо-хо, тако је, бит ћемо... летећи мускетари! Uzbudljivo! Od uvek sam želela! Treba da vežbamo. Ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari! Kva, kva, kva! Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Ha-ha, Plavku. I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao. Da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokica i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Kvak, kvao! Oprostite! Ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda. Pa, što misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam što misliš. O, Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hoćemo krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari. Prvo pravilo... Ja bih samo da kažem... Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere.
Oh. A drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam plavka. Zvezda. Ovako. Hajde, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Konačno! Odum to do to. O, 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 ne. Bane, nije još gotovo. O. Skoči, skoči, leti, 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 leti. Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej, hej. Zdravo, plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Au, hoću reći leteće musketare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Uhuhu, neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Šta? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si. Ha, ja barem nemašem perjem okolo da bi privukla pažnju. Oh, dosta je bilo. Odlazim odavde. Ja odlazim prva. Pst, počinje. Ne, zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne! Šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte. Wow! Jedan, dva. Treba nam još lepka. Tri. Wow. Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo. Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori, hrabri. Ne ustrašili. Leti, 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 leti. Leti, leti. Šta je sledeće? Sve izvodimo leteći. Sve ćemo oblake preteći. Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, zekane. I ti si, Ružo. Ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda.
super bane. Da pokušamo ponovo, Zekane. Hoćeš li uspeti, Ružo? Malo mi nedostaje. Toliko sam se zabavljao sa zmajem da nisam video drvo. Evo ga! Jupi! Podzebao se. Ne brini, Zekane. Zakrpit ćemo ga, ali se u buduće kloni drveća. U redu. Šta je to? Zvuči kao da je neko u nevolji. U pomoć! U pomoć! Stano, šta je bilo? Moj medo! Ja ne vidim medu. Voda! Stana je stavila medu na mostić i on je pao. Puć! Spasite ga! Ja! Nipaš to, medvediću. Ne treba da budeš blizu vode. Trebalo bi nečim da dohvatimo medu. Tako je. Hvatalicom za zmaja. Bravo, Zekane. Samo polako. Ružo, spasila si mog medu. O, hvala ti. Zekan i ja smo to učinili zajedno. Njegovom hvatalicom. Jesi li dobro, Stano? Čuo sam vrisku. Moji heroji. Heroji? Ruža i Zekan su spasili medu. To sam i ja mogao. Super, Ruža. Super, Zekan. Oni nisu superheroji. Nemaju čak ni kostime heroja. Svako može da spase medu. Ako vam treba spasavanje, u buduće zovite mene. U redu? Evo ga. Šta kažeš, Lolo? Bane, zašto si se maskirao? Jer više nisam Bane. Nisi? Ne, ja sam super Bane. Još samo da nađem nekoga da spasem i dokažem svima da sam super heroj, a ne Ruža. Dan će da bude pun iznenađenja. Zdravo, mladi Bane. Čemu žurba? Ja sam super Bane, a ovo je moj Bane mobil. Baš zanimljivo. Treba da spasem nekoga. Spasi me od ovih nevaljalaca. Nikako da dremnem. Mislio sam na pravo spasavanje. Ako se malo potrudiš, naći ćeš nekoga kome treba tvoja pomoć. Super Bane! 1, 2... Evo nas! Ne idi daleko, medvediću. Ne želim da se izgubiš. U redu! 7, 8... Ha! Super Bane stiže! 10... Izvoli, Stano. Spasao sam medu. Ali nije bio u nevolji. Meda se sakrio. Ne treba ti pomoć. Pomozi mi da nađem medonju i medvedića. Žmurke. Super heroji ne igraju žmurke. Super Bane stiže. Treba li vam pomoć, drugari? Zakrpili smo ga, zar ne, Zekane? Kao nov! Zamalo. Nikome ne treba moja pomoć. Pomozi mi da zmaj poleti! Tako je. Ako se zmaj ponovo zaglavi, moći ću da ga spasem. Ja ću da budem novi heroj. Ja, Super Bane. Oprosti, Zekane, ali nema vetra. A okolo je mnogo drveća. Opet će da se zaglavi. Super Bane stiže! Zmaj će da poleti. Zaista, sjajno! Kome treba vetar pored Super Baneta? Zapamti, ne približavaj se drveću. Zmaj će ovde sigurno da se zaglavi. O, moj zmaj! Ne, opet! Jupi! Hoću reći, o ne! I
idem po ružu. Izbavit će ga hvatalicom. Ne treba ti ruža. Tu je super, Bane. Ocepa se! Stani! Treba nam hvatalica. Treba da ga skinem pre nego što dođe ruža. Ajde. Hajde! Bezvezni zmaj. Rau! Zaglavio ti se zmaj, Bane? Tako je. To i ja znam, Plavka. Mislim da će da ti pomogne moja magija. Ne! Ne, sam ću! Super Bane je heroj! Super Bane! I tebi će trebati moja pomoć. Superiška Bane! Silazi! Zašto se Plavka smeje? Ne znam. Zdravo, Bane. Ovo može da ti pomogne. Uspeo sam! Spasao sam zmaja! Super Bane je heroj! Pocepao se. Opet si ga puštao blizu drveća, Zekane. Zapravo, ja sam kriv. Želeo sam da se zmaj zaglavi da bi ga spasao i bio heroj. Znači, to si namerno učinio. Da, žao mi je, Zekane. Zakrpit ću ti zmaja. I nisam neki super heroj. Ružo, Bane, gde li je medvedić? Zar nije sa tobom? Ne, igrali smo se žmurke i ne mogu da ga nađem. Onda ćemo mi da ga nađemo, zar ne? Naravno, idem do igrališta. Proverite ljuljaške. Ne brini, Medonjo, naći ćemo ga. Medvediću! Gde si? Medvediću! Nije ovde. Naći ćemo ga. Da nije ovde? Žao mi je. Ne. Ne boj se, Medonjo. Medvedić se nije izgubio. Samo je zalutao. Medvediću! Gde si? Neobično. Neko je u lavirintu. Pitam se... Medvediću! To si ti? Izgubljen. Medonja. Medvediću! Ovde! O, Medvediću, znao sam da si tu. Bane! Heroj! Hajde, Medvediću. Idemo kući. Rekao sam mu da ne ide predaleko. O, Medvediću! Kuća! Bio je u lavirintu. Obećaj mi da više nikada nećeš tako da odlutaš. Oprosti! Kako si znao gde je? Samo sam primetio zastavice. Pravi heroj! Ponosim se tobom, Bane. Hvala ti. Možda od sada svi treba da te zovemo Super Bane. Bolje me zovite samo Bane. Imam samo još nešto da uradim kao super heroj. Šta je to? Super Bane je došao na sjajnu ideju, Zekane. Da, sada imam super zmaja, zahvaljujući Banetu. Drago mi je da nismo super heroj. Zamisli da neprestano treba da spasavamo ljude. Upravo si, nikada ne bismo spavali. Potpuno bi se posvetio tome, spasavanju. Kad je već tako, poslužit ću se sam. Hej! Baš je korisna ova hvatalica. Veoma mudro, Zekane.